ikada u životu nisam doživjela za sve moje godine i moje veze i vezice kod mjaci šta god. Sam nikada doživjela da nijedan dečko dođe da ono da ponosno da priča o meni, da budem ja njegova devojka, da on to kaže, da me vidi za ruku, da se ponosi, da se hvali time što sam ja njegova devojka. Ja smatram da sam ja i tekako kvalitetna devojka. Pametna sam, dobro izgledam, obrazovana sam, normalna sam, tolerantna sam, prijatelj sam ti, podrška, pomoć ću ti u svakom trenutku, nikad ti neću prebacivati za to, ja sam takva osoba. Ako ja takva ne zaslužujem pored tebe da budeš ponosan sa mnom, naravno. Mi ne možemo da bude, ne on, svaki prethodnik pre njega, imala sam takve probleme.